Hej Admir. Hej Admir. Admir! Majmune jedan, šta radiš to? Šta? Sad sam te vidio. Pa šta radiš? Pa pravim jedan video, zato jer sam ja profesionalac. Kakav video praviš? Pa video Goat Simulator. Kopiraš! Šta? Pa jesi li ti normalan, vidiš ti koliko ljudi već snimilo ovaj video? Ne! Ne smiješ ovo snimati jer ovo je kopiranje! Vidiš li ti ovo dijete? O! Zašto ovo crno dijete? Ništa, prebacivaj ovu sliku. Vidiš li ti ovoga dinozaura? Ako budeš kopirao, on ima da te raščerupa ko golu kokoš. Kopiranje je ozbiljan posao. Naravno, fora je pokupita od PewDiePie-a, a vi ako ste uživali, lajkujte video i subscribeujte se na kanal ako već niste, a mi se vidimo u sljedećem klipu.